Vi ste i potpredsednik Socijalističke partije Srbije i tim povodom ste danas u Aranđelovcu, obišli ste opštinski odbor. Jeste li imali malo vremena da izađete na ulicu, da osetite malo atmosferu pred lokalne izbore? Pre svega, naravno, mislim da mnogi prave grešku kada stavljaju na pijedestal isključivo beogradske izbore. Dakle, imamo izbore i u Aranđelovcu, i u Boru, i u gradskoj opštini Sevojno, istog dana, 4. marta. Ovdje u Aranđelovcu je meni uvek drago da budem, bilo da su izbori ili da je neki drugi povod. Mislim da je ta predizborna atmosfera prisutna, barem na trgu vidimo predstavnike raznih političkih opcija. Bore se za glasove, za birači i to je nešto što je naravno legitimno. Ali mislim da je Aranđelovac kao dragulj, rekao bih, Šumadije, sa svojim turističkim potencijalom, sa neiskorišćenošću Bukulja, na primer, sa mnogim drugim aspektima koji moraju biti zadovoljeni, ne našminkani, nego prosto sistemski rešeni, zaslužuje mnogo veću pažnju. Naravno, i mislim da će i lista Socijalističke partije Srbije, Jedinstvene Srbije, dati jasan odgovor na sve te izazove. Mislim da smo kadrovski, možda neskromno, ali najbolje potkovani ovde u Aranđelovcu. Siguran sam da ćemo imati jak dvocifren rezultat na ovim izborima, da ćemo igrati dominantniju ulogu, nadam se mnogo dominantniju ulogu u nekoj budućoj koalicijnoj vlasti ili koalicijnoj saradnji nakon izbora 4. marta. Ja sam obišao, naravno, Aranđelovac i u razgovoru sa članovima veća, direktorima ustanova iz reda moje stranke, i naravno na samom terenu ustanovili smo da postoje prosto akutni i prioritetni projekti koji zavređuju i pažnju i realizaciju. Jedan od projekata, po mom mišljenju, koji mi je zaista zapao za oko je natkrivanje ili potpuna totalna rekonstrukcija pijace. Jer nedopustivo je da Aranđelo zaista kao turistički centar, pa čak i da nije turistički, ima jednu takvu pijacu koja nije natkrivena, gde se ljudi, radeći svoj posao, zarađujući za svoje porodice, za hleb, rade na temperaturi koja je često ispod nule i, rekao bih, zaista uslovima koji nisu prikladni ni za prošli vek, iako je 20. vek bio ne tako davno. Tako da, sa tog aspekta, inicijativu koju su oni podneli, naravno i kao stranka i kao predstavnici u vlasti, rekao sam da ću sagledati, naravno, sa aspekta podnošenja jedne jasne inicijative sa projektno-tehničkom dokumentacijom od strane opštine. Aranđelovac sa svim, naravno, dozvolama i saglasnostima i nadam se da ćemo na tom polju uspeti. Ja ću zaista potruditi da tu uradim sve što mogu. Video sam da je potrebno rekonstruisati bioskop. Mislim da je društveni život Aranđelovca takođe jedan važan aspekt prosto jednog modernog života za sve žitelje u 21. veku. Opština poseduje i za to projekat. Mnoge ambulante u selima takođe zaslužuju da budu ili rekonstruisane ili malo bolje opremljene. I Centar za socijalni rad takođe ima potrebe za rekonstrukciju samog objekta, imajući u vidu da krov prokišnjava. I to su neke stvari koje nisu toliko, rekao bih, skupe, a mnogo znače onima koji prosto jesu nosioci suvereniteta naše zemlje, pa i ovde nosioci suvereniteta opštine Aranđelovac. Iako sad se svi busamo u prsa i pozivamo ih da glasaju za razne političke opcije, mislim da je i naša obaveza da svoj uticaj zaista stavimo u funkciju realizacije tih projekata, da taj životni ambijent u kome se oni nalaze učinimo mnogo humanijim. Mi socijalisti to naravno uvek imamo kao težnju i želju. Nekada jesmo u mogućnosti, nekada nismo. Ja mogu samo da kažem da ću učiniti sve da se sve ove potrebe zaista uzmu u razmatranje i da barem jedan ili dva od tih projekata završimo i da nadam se da ću imati tu privilegiju da prisustvujem nekom od otvaranja, ali pre svega na korist žitelja Aranđelovca i to je ono što je najvažnije.